predstavnike ministarstva i lokalne samouprave, predstavnike firmi, profesore i direktora škole. Svima koji su došli u naš grad, želimo dobrodošlicu i mnogo uspeha na takmičenju. Naš grad je mali, ali je poznat po mnogo čemu. Mi imamo svoj Momčilov grad, srednjovekovnu tvrđavu koja vas je dočekala na ulasku u Pirot. Imamo Nišavu i prelepi gej. Pirot ima nekoliko brendova po kojima je poznat širom sveta. U čuvene pirotske ćilimove utkana je sva tuga i radost naših kalja. A najpoznatiji smo po specijalitetima. Imamo pirotski kačkavalj koji mami sladokusce širom sveta. Pirotsko jagnje i pirotsku peglanu kobasicu. Imamo i veliko srce i uvek smo spremni da dočekamo i ugostimo svakog kako dođe u ovaj kraj. Nadamo se da po odlasku više nećete verovati vicevima u kojima smo predstavljeni. Po glavi brznaju teorijska pitanja iz različitih oblasti, zadaci iz organizacije i bezbednosti saobraćaja. I zato smo odlučili da vas na kratko našom predstavom odvojimo od svega toga. Zato razmišljanje o onome što vas očekuje za nekih sat vremena ostavite po strani. Koristite samo ruke za aplauze kojima ćete nagraditi naš izvođač. Thank you.